Danas je u okviru nedelje Crvenog krsta u Staroj školi Vuk Karadžić opštinska organizacija Crvenog krsta podelila odeću i obuću socijalno ugroženom stanovništvu. Garderoba je deljena od 11 do 14 sati, a kako smo saznali već na početku, odziv građana bio je veliki trenutno delimo garderobu socijalno ugroženim osobama iz Pirota i okoline. Moram da napomenem da dolaze ljudi iz okolnih sela. Do sada, evo prošlo je 20 tak minuta od početka akcije, već smo podelili poprilično dosta garderobe i došli su već 20 tak ljudi su ovde trenutno u staroj školi, osnovnoj škole Vuk Karadžić. Najviše odeće i obuće bilo je za decu i starije stanovništvo, a ovom akcijom zvanično je završeno ovogodišnje obeležavanje nedelje crvenog krsta.